Prošle godine javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija krenulo je sa zamenom vodomera na teritoriji grada Požarevca i ugradnjom novih sa daljinskim očitavanjem. U prvoj fazi promenjeno je oko 4000 vodomera, a od ponedeljka 25. maja nastavlja se sa akcijom zamene vodomera u ulici Čede Vasovića, Dunavskoj, ulici Bratstva jedinstva i Ćebinoj, koja će praktično biti pilot projekat na kome će se tačno videti rezultati potrošnje i smanjenje gubitaka nakon nekih dva meseca od ugradnje. Radovi na zameni vodomera vršit će se u periodu od 7 do 18 časova svakog dana i u ovoj fazi biće zamenjeno nekih 1200 vodomera. Paralelno će se raditi i na zameni vodomera u javnim ustanovama, preduzećima i stambenim jedinicama. Iz ovog preduzeća apeluju na građane da oslobode prostor oko vodomera i omogući radnicima na terenu da što lakše priđu i izvrše zamenu istih. Sad u ovom periodu od ponedeljka kreće ponovo akcija zamena vodomera. Rade se ovi ugradnja vodomera sa pripremom za daljinsko očitavanje, jer daljinsko očitavanje će praktično zaživeti kad se zamene vodomer i stvore se celine za očitavanje. Predviđena je Dunavska ulica, Čede Vasovića i Bratstvo jedinstva. Tu će se redovno raditi jedno tri ekipe na zameni vodomera i oni će praktično od kuće do kuće, tako da bi uputili neki apel i građanima da omoguće da može da dođe do zamene, jer dosta ima vodovodnih šahti koji su pokrivene sa stvarima raznim, onda parkirani automobili i to. Ta akcija, mi računamo da će te tri ulice biti gotove za jednu, dve nedelje. Jer će biti veća akcija, tako da bi se odjedan put to uradilo u jednom cugu, sve te ulice, ulica po ulici. Da, planira praktično da ceo grad... Da, ceo, idemo ulicu po ulicu, jer zbom, sad je predviđena zamena nekih 1200 u ovom periodu dva meseca. Pa će ta akcija kasnije na jesen da se nastavi dalje, da zamena tih individualnih, a uporedo sa tim kreće i zamena vodomera u ustanovama, velikim potrošačima i kućnim savetima, gde se ugrađuju baš daljinski, koji se i očitavaju daljinski. Imamo i zamenu vodomera u Ćebinoj ulici i tu ide na nekih 30 korisnika, gde će biti praktično opitno nešto urađeno sa nekim vodomerima, kompletnim daljinskim sa davanjem impulsa, svakog minuta o potrošnji, koji mogu da signaliziraju curenja, neke velike potrošnje, apsolutno sve javljaju. To je kao pilot projekat, jedan od 30 nekih korisnika u jednoj ulici i odabrali tu ulicu ovako. I nakon kog vremena se otprilike znaju neki rezultati? Pa znači se praktično za ovaj period od dva meseca koliko će da traje akcija, već će se znati rezultati i onda bi se krenulo u tom pravcu da se nastavi dalje ceo grad, pa dok li stignemo, jer imamo nekih 17.000 vodomera, pa tako da je to ovako ozbiljna akcija. Što se seoskih naselja tiče, radi se na tome da sve mesne zajednice uđu u sistem vodosnabdevanja, u toku je priprema i završne projektne dokumentacije za izradu bunara u Kličevcu, što će predstavljati osnovu za izradu vodovodne mreže u Rečici. Za sada u Kličevcu meštani imaju samo tehničku vodu, a po rečima Dimitrijevića od jeseni će se aktivno raditi da sve seoske mesne zajednice budu uvedene u sistem vodosnabdevanja. Sad je u pripremi projektna dokumentacija je urađena i treba bi ovih dana da se otvori javna nabavka za izradu bunara, dubokog bunara u Kličevcu. S tim bunarom bi se dobila voda dovoljne količine za Kličevac i to bi predstavljalo osnovu za izgradnju vodovodne mreže u Rečici, pošto u Rečici nema uopšte vodovodne mreže.